Ja zaista ne znam, to je pitanje za njih. Ja znam da smo bili u komunikaciji i da smo njihove, da tako kažem, zahteve prema gradu ispunili, a to su zahtevi na uspostavljanju bolje infrastrukture. Zbog toga smo razmenili zemljište sa investitorom, radimo krak ulice Vojvode Mišića, radit ćemo rasvetu i kišnu kanalizaciju. Sve će to biti na korist građana, ali naravno to je jedan od preduslova koji su nama postavili da bi gradili objekat. Spremni smo da to radimo i za druge investitore, to nije ništa čudno. Uskoro očekujem da negde u junu mesecu donesemo odluku o prodaji zemljišta u industrijskom parku. Tamo smo radili kompletnu infrastrukturu, vodovod, kanalizacija, struja, putna infrastruktura, tako da je to nešto normalno što lokalna samouprava radi za investitore, da im omogući uslove da oni nastave gradnju i plemene prostore.